Dobroveče, dragi prijatelji, poštovaoci lika i dela našeg poznatog pesnika Mike Antića, koji nas je sve večeras okupio. Želim samo par reči da vam kažem ispred grada Novog Sada, ispred odbora manifestacije Antićevi dani. Ovo večeras što će se dogoditi, svedočit ćete jednom novom programu koji do sad nije bio u programima obeležavanja manifestacije, na predlog nekih članova odbora, kojima se posebno zahvaljujemo na tome. Na njihov predlog se pojavila inicijativa da okupimo prijatelje Mike Antića, ljudi koji su ga poznavali za života, koji su se sa njim družili, živeli, i da oni podele svoje utiske o tom druženju sa Mikom. Ovo je danas samo jedan mali krug, nadamo se da tih ljudi ima više i trudit ćemo se da nastavimo ovu manifestaciju. Želila bi, znači, u ime odbora da se zahvalim i članovima odbora, i gospodinu Bordašu, i gospodinu Kolundži, i gospodinu Radeniviću, i tu je sa nama i gospodin Dimitrije Pamfilov, koji nije član odbora, ali je dobar poznavalac i prijatelj Mike Antića, i drago nam je što je on večeras sa nama. Pripremili smo, odnosno gospodin Pamfilov je pripremio jedan mali film koji ćete videti, i ja se nadam da ćete uživati večeras. Dobroveče, dragi prijatelji. Ja ću, zato što se domaćim prostor, da kažem nekoliko reči prvi, da zahvalim gospođi Mirjan Drukić-Marinković, koja nas lepo okuplja pod svodom Skupštine grada i zaista savjesno radimo svoj posao. Ovo je lepa inicijativa, onda smo se podsjetili da od prvih dana ja sam radio od 80. do 90. u KPZ Vojvodine, tamo je bilo sedište Antićevih tadašnjih dana, koje je vodio naš pokojni prijatelj i pesnik Mita Golić, i bio je uvek skup u Novom Sadu i Mokrinu. Posle se to pretvorilo, se ide samo u Mokrin, nije se više dešavalo ništa u Novom Sadu, onda su inicirani Antićevi dani i ova značajna Antićeva nagrada, i koristim priliku da čestitam još jedan puta mom delom školskom drugu, Sredimiru Raduloviću, na današnjoj nagradi Miroslav Antić. I evo, sada smo, znači, stigli ponovo na početak da se i Novom Sadu okupljaju Antićevi prijatelji iz njegovih stvarnih savremenici, koji mogu da kažu nešto iz svojih živih sećanja o njemu. Tako da mi je drago što nam se priključio naš Dimitrije, što nam je tu gospodin Radenović, koji je, evo, vidite u stvari pred sobom njegovu kreaciju koja treba da se materializuje u mnogo većem obliku, i tu nam je Đerze Bordaš, koji je od samog početka uključen u odbor Antićevih dana. Sad, Dragane, ja bih prepustio tebi da vidimo kojim ćemo redom da se nešto kaže. Verovatno sam ja dobio mikrofon koga ću predati nazad, jer ja dosta glasno govorim, pretpostavljam da se možemo čuti. Znate, prijateljstvo podrazumeva prisnost koju čak i mikrofoni mogu da pokvare, ali ne samo mikrofoni, već pre svega broj ljudi koji je značajno veći, a koji su poznavali Miku Antića. Mi smo bili, nadam se, dostojno nepristojni da eto sebi izaberamo i vas pozovemo da budemo svi ovde kao zajednički prijatelji tom velikom pesniku. Mi pokušavamo ovde da otkrijemo tajne Novog Sada. I ne samo Novog Sada, nego čitavog ovog dela Vojvodine, gde Mika ostavio nezaboravan trag. Pretenciozno je pretpostaviti da smo mi ti koji samo mi treba da govorimo o Miki, nadam se da će to biti zajednički dijalog u kome će svako moći da uzme onoliko vremena i onoliko da kaže koliko misli da zaslužuje taj koji nas sada gleda sa nekih visina na kojima je bio i kada je bio među nama. Samo da vas podsjetim, nije bilo lako gledati tog čoveka, ni biti sa njima, a kamoli se družiti i kada je prestao da pije. Prilika je da ova nagrada
pesnika Antića odlazi u ruke još jednog, koji će posle nas ostati isto ovako da govori da su bili nekada prijatelji Mike koji su njemu dali zasluženu nagradu velikog pesnika. Gospodin Aleksić je taj koji je vodio žiri uz one dve predivne dame i odlučili su tako, a mi smo onda u odboru rekli hvala vam veliko što ste i nas iz odbora podigli na nivo Selimira Radulovića i njegovog mentora, pesničkog Mike Antića. Ja sam vajar, tako da reči u apstraktnom smislu nisu moj izraženi alat. Ali u meri koliko ja to mogu, pošto mi je filozofija nekako pribežište, znate, to filozofija, to kad ne znate šta ćete sa sobom, onda odete tamo na tu stranu. Zoran naš domaćin, inače čini čuda u Novom Sadu, vašem gradu, jer mene još niste primili u ove okvire, ja sam iz Beograda. Beograd je daleko od Novog Sada, to ćete tek da čuje. I u Srbiji, ne samo u Novom Sadu. Molim? I u Srbiji, ne samo u Novom Sadu. Da, a Dimitrije inače ima potrebu da komentariše, vidite se, i sebe će komentarisati. Ergo, Gjević, on je, kada smo prvi puta se sastali u odboru, znate, ovo malo rekapitulacija, historiografska i istorijska, onoga što se dešavalo u tom odboru, će pomoći da stvarno malo slobodnije, ne novosadski, nego recimo srpski, se odnosimo kao pravi prijatelj. Vi ste čuli Mirjanu kako ona to kaže, ja se gotovo zbunim, imam li ja pravo da govorim. A pošto sam ja profesor pa mi je dozvoljeno da pametujem, onda evo sada koristim se tom nekakvim mogućnošću da vam kažem da bi jedino ispravno bilo da budemo svi Mika Antić pojedinačno, osobno, individualno. Mika je individuaciju sticao na selu, ne u gradu. Bio je student tamo da sam ja studirao individuaciju, kažem, jer tamo sam se ja sa njime sretao. Mokrinu, recimo, sa njegovim učiteljem. Pa smo onda bili zajedno, i to ću vam odmah ispričati, pošto vrtite glavom i volio bi da me osporite. On je dobio zadatak da napravi zadatak. Narudžbinu da napravi poemu o Vojvodini, poemu o Kikindi. A ja dobio na konkursu da izgradim onaj spomenik ispred Kikinde na mestu gde je feldmaršal Ler potpisao kapitulaciju 15. maja, ne 9. Pa su onda rekli, ne, to je mesto gde je osnovan prvi severno-banatski partizanski odred. Družili smo se u Mokrinu uglavnom, a onda je bilo veliko otvaranje spomenika i jedno značajno čitanje u nekoliko navrata od različito talentovanih ljudi koji su čitali te dve poeme, veličanstveno delo Mike Antića. Mi smo sedeli tamo u domu Livnice u stolu koji je bio u ćošku, on i ja. I on je meni u jednom trenutku onako sedeći i čuteći, ja sam uglavnom čutao kad sam bio sa njim, inače je bio prilike kao Dimitrije, neprijatelj. I kaže on, slušaj, dobro ti je ova skulptura, kaže me, koja skulptura? Pa kaže, ovo je spomen. Rekao, čuti bre Miko, ti si pesnik, šta sad ti, dobra skulptura, tako. On skoči, tamo svi neki generali, neki, ne znam ja, Pajić, ako se sećate, generali Dimitrije, usplahiran, šta mi ovi sad čine. Ti meni da kažeš da ja nemam pojma sa likovnošću, ti bre, ti nemaš veze sa likovnošću, ovo je sjajna skulptura. Tako da je sa Mikom bilo zanimljivo družiti se. Ispričat ću vam još neke tako anegdote iz našeg druženja,
kada oni koji su ga bolje poznavali ili intenzivnije poznavali, ja sam ga znao kao kolegu slikara, i koliko god da ja njemu nikada nisam komentarisao njegove suncokrete, on je uvek komentarisao moje skulpture. Uvek. To je prosto bilo tako. Gotovo usputno. I kada smo kao odbor prihvatili da Selimir Radulović dobije Mikinu nagradu, onda smo se, čini mi se, zajednički dogovorili da Mikinu nagradu, dakle, ispod te lestvice više niko ne može da dobije. Zamislite, koliko god da to strašno sada ovako deluje, jel, mlađi dolaze, pa onda pišu savremenu poeziju, James Joyce se pojavio i u umetnosti i poezije, a Selimir podigao lestvicu na Miki nivo. Hvala vam veliko. Čitaš li mi ti? Ja ću malo da pričam kao i on, kao... Može, ovaj, a umeđu vremenu ću čitati. Da, malo. Ovo nije moje priče, nemojte se ljutiti. Ovako, ja bih počeo od samog početka. Kako smo se Mika i ja upoznali? Upoznali smo se na jednom crvenom semaforu u Bačkoj Palanci. On je vozio za Novi Sad, kadeta, a ja sam vozio, bio sam GSS-ovac, Citroen GS, sam vozio iz Novog Sada. I ja vidim kroz prozor Mika sedi, rekao, Miko, pozdravljate Zuko Džunku, čuli smo da sam bolestan, želimo ti dobro zdravlje. Kako se mi to poznajemo, nepoznati prijatelju, vikne on, rekao, jednosmerno, ja tebe znam, ti mene ne znaš, vikni adresu. Mihajl Babinka 1, u to žuto, zeleno, svako kreće u svoju nedruđu. To veče mu ja napišem pismo, koje će nas spojiti do kraja života, smo bili divni prijatelji. 20 godina kasnije, na jednoj ovakoj manifestaciji u gradskoj biblioteci, Pero Zubac mi je rekao da je on bio svedok toga. 20 godina kasnije, ja saznajem da je Pero Zubac sedio sa Mikom dok smo se mi upoznavali. I to je ta prva sad anegdota. Zadnju anegdotu koja je vrlo, kako bih rekao, bojemska. Mene su njegovi sinovi pitali, pa čika Dimitrije, zašto evo naša baka je živjela 103 godine Melanija, a on samo 54 godine, niste rekao vi to dobro izračunali. On je živeo 10 puta po 40 godina. 40 godina kao novinar, 40 godina kao pesnik, 40 godina kao slikar, 40 godina kao filmatir, 40 godina kao bojer, 40 godina kao muran. Pazite, te godine vi ne možete prebrojati. I meni Bata Pežo, isto jedan veliki bojem, kad sam snimao ovaj film koji vi danas nećete videti, a morat ćete me verovati na reč, u tom dakle, u tom restoranu Sad, koji je preko puta tvrđave, ja snimam vinjete o Miki, njegove stihove i tako dalje, kalambure. Zorane, Zorki, isključi ovaj mikrofon, on ti pravi tamo. Bravo, majstore. Mislim će tebe isključiti divice, jel međutim? Teško je njega isključiti. Kad se dogravi reči. I ovaj, kaže, šta radiš? Pa kaže, rekao, snimam vinjete stihove Mikine ovde u ambijentu. Kaže, da, kratko pred smrt, bio je Mika ovde. I u jednom trenutku ovde u pisuar. Vrati se i kaže on meni, jao, kaže, bato, gledam ga, debo je, zdravo mi je lep, baš mi ga je žao. Jer on zna da uskoro mora da umre, pa će i njegov mali prijatelj da umre s njim. Dakle, Mika Antić je bio čudo na čuvenom.
da vam iz ove knjige koja se spomenje u tim filmicima, čitam predgovor u pesnicima Sneva čovečanstvo smatra Friedrich Hebel, a Stanislav Ježilec je govorio pesnik peca u potoku koji kroz njega protiče. Od silnog polena nad svetnim niradama samo pčela ume da napravi med. Od bezbroj reči koje se nam svema dostupne, samo pesnik odlaže stihove u svoje poetsko sađe. Iza pčelice Miroslava Antića ostade silan med. Preko 30 knjiga poezije, da navedemo samo neke. Ispričano za proleće, Plavo nebo, Psovke nežnosti, Koncert za 1001 bubanj, Plavi čuperak, doživio 54 izdanja kao i pesnik godina, Vojvodina, Šašava knjiga, Garavi sokak posvećen prijatelju iz detinjstva, Miletu Dileji, nezaštićenom Romu Srenjanom 42. pod stihovima Dadu Najman te Branilman, Deju Najman te Žalilman. Zadnja knjiga je, čije pesnik izdanje doživio, zove se Tako zamišljam nebo. 17.10.1983. doživio je na VMA u Beogradu kliničku smrt. Zastalo plemenito srce Mihe Antića da se odmori. Posvetio mi ovu knjigu rečima, moj Dimitrije, ne zamišljam više nebo. Bio ja tamo, znam kako izgleda. U zimu 1986. u Banji Junaković, gde je u silnom žaru stvarao, ispričao mi je svoj izlet u nebo. Kad je srce prestalo da kuca, našao sam se na beloj ploči od aranđelovačkog mermera, ali bez fugni. Na krajnjem horizontu sitne sakrane zgradice kao neki kružni Manhattan. Toplo mi je, ne vruće, nego ugodno toplo. Na meni neki kimono mogu da poletim, da levitiram. Moj sin Lule je voleo jedrilice zmajeve to letenje. Bilo je tako lepo da sam želeo da mu pokažem to čudo. U tom trenutku baš sam se ponovo našao sapet u svom nesavršenom telu i bi mi žao. Posle je u bolnici spevao pesmu Jesen, čiji zadnji stih glasi: ugrađeni u prostor ne umiremo, to mi, to se rasteže nebo i udiše nas ka zvezdama. Drugi susret sa Mihom Antićem je bio u kafani Tri Vrške u Vukovaru, gde je on vratio sa golubom, sa još dvojicom i za ugla otima se on od njih, kaže kako, pa ima knjiga Utisate. Rekao, ljudi, prijatelji, dođete ovamo, mi tamo završimo. Evo ima smuđa, ostaje, može. I sad oni jedu, a ja recitujem Miku Antića. I ovaj Golubović, urednik dnevnika, koma ovog šofera, pa vidi, čovek naučio, nije morao. I sad u jednom trenutku cela kafana vidi ko je tu stigao, a u njoj je napisao 17. januara 78. Ova je kafana tako lepa, tako prirodan, u kojoj možeš biti sa svima i tako lepo sam sa sobom. I onda je ustao i dve devojke, jedna plavuša, jedna crnkinja, su sedele i on na crnkinju baca strelice. A svi znaju da je Mika bolećiv na plavuša. I sad se plavuša ne školi kako, sa njoj ništa. E, kaže, zato sam to i radio, da bi plavuši bilo koplje upućeno. Nažalost, to nisu moji stihovi, nego od ovoga Slavka Vukosavljevića. Devojka je bila mlada, a ja mlad više nisam bio. Devojka je bila lepa, ja lep nikad nisam bio. Devojka se smeškala, ja sam pio, ja sam pio. Devojka će tek da bude, a ja sam bio, ja sam bio. I sad se ovako fana, naravno, udari u aplauz i sad ovaj, mi smo, posle onog novogodišnjeg koncerta u Beču, imali jednu emisiju koju je napravila televizija Novi Sad, Slavoj Hadžić je bio režiser i kamerman, ja sam bio scenarista i narator. E, to je, znate, to su prime time termini gde se ipak biraju u onom jugo tržištu emisije.
zvala se Vukovarske brške. I ja sam Miku u Banji Junaković 17. februara 86. godinu, kad je on par meseci kasnije umro, izmamuzo iz njega pesmu o toj kafani. I ta pesma se zove, on je napisao mnoge pesme o mnogim kafanama, a za ovo sam ja napisao naslov, a Mika sve ostalo. Naslov je bio Tri vraške brške. Znači, moje je bilo samo ono vraške. I sad ove ta pesma glasi ovako. Tri vrške u Vukovaru, konoba na pragu srca, znam jednu tugu staru koja se smeška do grca. Reke se u nas ulivaju, mi smo to ogromno more, gde zvezde nežnosti skrivaju, u školjku čaše do zove. Tri vrške u Vukovaru, Dunav pun neba teče, tu mesec krišom pije, kraj šanka svako veče. Reke se u nas ulivaju, mi smo to ogromno more, gde zvezde nežnosti skrivaju, u školjku čaše do zove. To je jedna pesma. Za drugu pesmu je on meni zadao naslov. 3. maja 86. Zove on mene, kaže, Dimitrije, da mi napišeš esej o energiji postojanja. Uš, Miko, što je dobra tema, za kad ti treba? Kaže, za prekosutra. To ne mogu ja za dva dana, to treba nedeljama da se iskrčka o meni. Jer može nešto kraće, kaže, preko može. Pa kaže, napiši pesmu, tu može za 5 minuta. O čemu da bude pesma? Pa kaže, nek bude pesma o onom tvom cvrčku. A ja sam njima pričao tu varijantu, dođe cvrčak na polje i sad kaže, ajde mrave, idemo u život. Pa ne mogu, kaže, setva, sejem sad. Dobro, doći ja posle. Dođe posle par meseci cvrčak, kaže, mrave, ajmo sad u život. Ma ne mogu, kaže, sad je žetva, sad žanjem sve ono što sam proletao posljedno. Dobro, doći ja posle, misli se, mrav doći zima, bit će mrav gladan, čito ja, baš ne šta čito, kreirao. Stvarno, početak decembra slaže mrav zimnicu u mravinjaku. Napred trubi jedan ludi cabrio Ferrari, crveni, za volanom cvrčak na zadnjem sedištu, tri plavuše. Mrave, ajmo sad u Parizu, majčemo u život, ajde. Pa ne ovo, kaže, slažem zimno. Ideš u Pariz? Da, kaže, molim te, ovdje na ono groblje Pela 6. Napiši tom La Fontaine-u da ide u majčinu i on i njegova bas. Tako da je taj Mika Antić je bio čudo nečuveno. Evo da vam samo kažem, da, poezija Mika Antića, čudo nečuveno. Bio je i Galeb Jonathan Livingston i mali princ, vanzemaljac, prisluškivač zvezda. Njegova pokretačka ideja je bila ljubav. Voleo je bližnje opšinjen životom, panonijom, decom, pticama i zvezdama. Propovedao je ljubav, ali ne ušećerenu, sa mašnicom, već pegavu, hrabavu i uvek novu i uvek prvu i uvek pravu. Po sobstvenom priznanju, živao je bar 8 života. 40 godina kao najveća drevdeska oslika, njegove slike su poezije koje se gleda Paradajz u zaokretu, Snop slame u stenici, Zakovrnuta paprat. 40 godina sam bio pesnik, 40 godina po kafanama, tajno, kad ga niko nije video. Stvarao je pozorište van kuće, pravio je kratko i dugometražne filmove. Dobio je zlatnu arenu za scenariju. Treba mi zavidjeti kad umrem, jer sam srećan, umoran od prevelike sreće iza sebe. Biti ljudski višestruk ne znači biti raščovečan. I sad ta pesma koju on meni naručio zvala se Ispovest cvrčka. Onog cvrčka kojeg smo čuli malo pre u Ferrariju. Sedem ja u auto, šta je trebalo? Zašto mu to treba? U Lisinskom ima promociju svojih 5 knjiga kod Jugoarta i 25 svojih slika, onih zlaćanih suncokrata. I sad je poslao na pozornicu. Tule Zagreb je bio tamo. Od
Arsen Dedić, Gabi Novak, Rade Šerbeđija, Enes Kišević, sva ta bulumenta. Đorđe Balašević je programatski na kraju otpevao Odlazi cirkus. A meni je naručio, znači, tu ispovest Svrčka, gde je on napisao naslov, a ja sve ostao. I sad ta pesmica o kojoj je posle Vlada Kanić napravio melodiju, pesmu i tako dalje, glasi ovako. Poljubci silne ljubavi i spljuci izgubljeni po ženama i slezenama na glavi u travi. Sve što je bivalo još će da biva, ako se dovoljno sniva, ako se sniva. Moja duša ko vreća iznutra, najlepšim zakrpama tapacirana, a sudbina mi je pseća. Sve što je bivalo još se da biva, ako se dovoljno sniva, ako se sniva. Za kraj vina mi sipaj i sviraj, marš u pakao ili marš u raj. Sve što je bivalo još će da biva, ako se dovoljno sniva. Jer život je samo kutljaj, marš u pakao, marš u raj. To je to. I sad stigla. Završio ovo, meni je žao što vas filmić koji je bio s ljubavlje pravljen i jednom drugom prilikom možemo ga pokušati pa ću ja doneti svoju skalameriju i pak ceru. Imam ja toga, ali dobro. Tehnika je ono što vas najčešće razočara. Drago mi je što sam ovdje sa ovom divnom rajom. To je toliko pesnika, toliko poznatih lica, toliko ljubitelja poezije, takozvanih uzaludista. To je divna jedna ekipa, jer poezija to je matično tkivo čoveka. Tako da vam se zahvaljujem što ste došli i saslušali ovaj moj neki tako kratak siže tog filma koji nismo pogledali. Hvala. Dimitrije me podsjetio na s ovom pesmom o prolaznosti između ova mlada devojka i ovaj stariji muškarac na pesmu Ferenca Fehera Zavidnim mladima, a tu pesmu je Popravić je Međezija ko grešim, a mislim da ne grešim je preveo njegov pesnički brat Miroslav Antić. Zavidi mladima, goreće, izgoreće i zavideće mladima. Đezije Bordaš je bio veliki urednik i neko koji je takav posao i dalje je urednik i nisam nikad s tobom pričao o tome šta si sarađivo neposredno baš kao urednik sa Mikom Antićem, ali radiš nešto još drugo što se ćeš ovom prilikom izvoliti. Pa moja priča neće biti tako interesantna kao što su ove bile, ali treba da kažem da sam ja Miku Antića upoznao još negde 65. godine u klubu Foruma, onda sam ja kao gimnazijalac još ovde bio već saradnik Omladinskog lista i normalno da smo se okupljali u Forum. A taj Forum, taj klub Foruma je bio jako poznat, jer tu su navraćali pesnici, pisci, slikari, ovorno, znači svi bojevi. A mi smo kao mladi slušali njih ovako iz daljine, da nismo se mogli približiti, toliko nas je bilo. I sjećam se kako se on družio, prvenstveno sa Ferencom Feherom, a o tome ćemo još nekoliko reći, a i sa Karojem Ačem i sa Jožefom Ačem slikarem. I oni su vodili vrlo interesantan razgovor, kažem, mi smo to iz daljine slušali. Šta se dešava, kad sam već postao student, meni je profesor Draško Redjevi, on je predavao u Jugoslavenskoj književnosti 20. veka. Ja sam jednom prilikom na odboru rekao kako vidim Miku Antića u Forumu, u klubu sa Ferencom Feherom i kažem, ako za nekoliko dana ima da pripremiš jedno predavanje o Ferencu Feheru i Miki Antiću. I vidi, jer kaže, ja znam da je 61. ili 62. godine objavljena jedna dvojezična knjiga pod naslovom Boje i reči, gde se Mika Antić i Ferenc Feher međusobno prevodili. Mika kao Banaćanin znao je mađarski, međutim dobro u prevodu mu je sigurno pomagao i Ferenc Feher. Međutim, Ferenc Feher je i
sastavio nekoliko antologija jugoslovenskog pesništva, srpskog pesništva, vojvođanskog pesništva, onda poezije, dečje poezije, to sam već ja uradio, uredio Plavi čuperak, recimo na mađarskom jeziku, je svoje vremeno bilo objavljeno u 12.000 primaraka, znamo ste zamisliti šta to znači. A u ono vreme to su bili takvi tiraži, svaka škola je to otkupljivala i svi su recitovali Vikine pesme. E sad, što se Draška tiče, kažem, ja sam morao to predavanje održati i tako sam se nekako sprijateljio sa profesorom Retjepom, a njemu je onda sistem bio još Božidar Kovače, kasni predsjednik Matice Srpske. I sećam se, kad sam polagao ispit, a to je on napisao, ne ja, jer inače mi možda ne bi verovali, međutim u njegovim zapisima postoji, kaže, dok sam predavao na filozofskom fakultetu, kaže, od Mađara, mislim od studenta koji su pohađali mađarski jezik i književnost, kaže samo sam dvojici dao desetku i to Miklošu Horniku koji je isto književnik koji bi postao i kaže meni i sad ja nastavljam priču zbog čega sam dobio desetku i to je neka anegdota koja više govori o Draškoj Reljepu nego Miki jer izvlačili smo pitanje posle drugog semestra ili kada sam podao ispit, ja sad izvučem pitanje, dobio mi si Dobro Seković, Krlađine Krempuha i neko treće pitanje koje se više i ne sećam. I sad ja počnem o Isidori pričam, kao i sada imam dosta brze jezike. I dobro, slušao mene jedno vreme i Kovačev gleda i onda putovanje po Norveškoj u vode i jednom kaže, dobro, kolega, prejste na drugo pitanje, i se krenuo Krlaše i opet počne i on jedno vreme sluša i jednom prekida. Rekao, sigurno sam rekao neku glupostu, pa osam. Kaže, kolega, pa gde ste mi to pročitali? Pa rekao, doktor, u vašoj doktorskoj disertaciji. A jel te, deset. A koma će te sve kazati, ala si ga uvatio. Ja stvarno rekao, apsolutno naivno. Naivno. No, i tako je počelo to druženje. I pre, ne znam, možda već ima i 10 godina, jedno me nazvao. Kaže, da li bih prihvatio da budeš član odbora Mike Antića, pa ako profesora normalno. Inače, svaku knjigu mi je posvećivo, sve sam čitao. Da, i tako sam dostao u taj odbor, gde se vrlo dobro osjećam, vrlo prijatno se osjećam i rado se odazivam svim stvarima. I još samo toliko pre 2 ili 3 godine, da, ima to već, možda i 4, jer onda bio živ, kaže, ti održi predavanje o Miki i o Ferenc Freheru na tim danima i to sam održao u kulturnom centru Novog Sada, a taj tekst je postao objavljen i u Poljima. Evo toliko od mene, hvala vam što ste me zaslušali. Možda još jedna malo, to je Draško Reljep ovde došao među nas. Sedimo tako u tom okrenu. Ne volite mokrin ili zašto ste mi ono onako mahali glavom kad sam mokrin spomenuo. Dakle, za stolom, učitelj, tako su ga zvali, ja sam zaboravio ime, Mika i ja i dolazi Draško Reljep. I tako sad, dva, sedem i Ćutina. Nešto to je učitelj mene pitalo, odvojica ni u nos. I sad pitam ja Miko, pa je došao Draško, ne mogu da ga gledam, kaže Draško, on da me gleda, pa ja njega ne mogu da gledam. I opet Ćutina, posle nekog vremena je rekao, znate šta, ove se problemi tamo, dakle ja potičem, da sam ja sticao individuacije, dakle u prirodi, se to rešava na sledeći način. Domaćin uzme 2 stolice, zovu se stolovače odakle sam ja, i okreni ih leđima jedno prema drugoj i ova dvojica sedmi razgovaraju. Tako uradimo i onda su njih dvojica razgovarali siti i otišao svak na svoju stranu. Sutradan smo se opet sreli, nismo okretali stolice. Zorane, posle tebe imamo. Ti si imao neki plan, tako da... Ne, ja sam teo da dometnem još. Dometnem?
kratko. Miha Antić je ćerki ženi posvetio knjigu Izdajstvo lirike. Sa svojim centrifugalnim mislima, sa najrazličitijih tačaka zemljene kugle, je on sam sebi slao razlinice. A te razlinice su bile tako sadržajne, kao što je moj kum meni iz San Peterburga postao razlinicu, lepo, lepo, tačka, baš lepo, uskrično gotovo, nema više. Takve su to bile razlinice pregnantne i one su se slagale u jednu crnu kutiju koja treba da se otvori nakon Mikine smrti. Kad je otvorena, ta kutija je postala knjiga Izdajstvo lirike koju je posvetio svoje ćerki ženi. A tamo piše na kraju: voleti, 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 od ljubavi se razboleti. Voleti, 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 a kako tome odoleti? Moram priznati da stvarno postoje stvari koje ne potiču od razuma. Moje detinjstvo počinje posle 50. Šta sad s njim da uradim? Toliko. Već raz ima ovde više onih koji nisu bili sa nama sinoć i preksinoć, pa ću samo ponoviti, da smo preksinoć videli izvanredan film koji je napravio naš sugrađanin Aleksandar Karišić. Danas sam s njim razgovarao i baš sam ga pohvalio, jer je to toliko bilo teško za uraditi da svaki korak Mikinog života prati u minutu nekoliko promjena kadra na ekranu. Znači, pričaš ti i pomeneš ženju, tu je već ženjina slika, neko dete, otvara se prozor, lete neke ptice. I na obzirnoj špici bilo je previše imena po onome kako ja gledam filmu. Međutim, danas mi on kaže da je on imao ukupno 25 saradnika, a da se već u Hrvatskoj, koja nam je najbliža, ne može napraviti bez 120 saradnika takav film. Toliko je to složen zahvat, tako da toliko još veće priznanje zaslužio svih nas. A onda smo sinoć imali veče koje nam je zaista podario Toma Knežević sa sjajnom interpretacijom Mikinih stihova. Ja sam sinoć pročitao kratko iz ove knjige Ulepšavanje nevidljivog, dobro da se čuju baš Daškove reči. Znači, u Mikinom ateljevu negdje oko 80. godine je održan teatar poezije i Daško je rekao da je to divni događaj koji će se večno pamtiti. I onda je rekao, evo, samo tog pasosa, kaže: izdvajao se u grupi interpretatora nekako nadmoćno i odista sugestivno Toma Knežević, tada mlad glumac, koga smo i među ostalog upamtili već i ranije po studioznoj interpretaciji jedne pesme Žarka Vasiljevića i koji ima veliku predilekciju za razumevanje i saopštavanje poetske reči naše. Pošto imamo Tomu večeras ovde sa nama kao gosta u publici, ja ću ga zamoliti, ako se nečeg seća iz te večeri, zanimljivo da kaže i da nam kaže makar nekoliko Antićevih stihova. Da okrenemo ovaj mikrofon. Njemu ne treba. Dobro večer, dame i gospodo. Za mene je to zaista bila čast. Ja neću da govorim o susretima sa Mikom Antićem, ali evo, pošto je pomenut taj događaj, ja sam došao u Novi Sad sa 17 godina, 68. godine, imao sam tu sreću da već u septembru sam došao, jel? A već u januaru 69. godine, sticajem okolnosti, dobio sam glavnu ulogu u jednom recitalu po scenariju Gojka Januševića, da govorim Mikinu autobiografiju u njegovom materijalu. O tome je pisao Draško. Neću da govorim, pa već govorim o susretima sa Mikom. Osim toga, moram da pomenem jednu potresnu osnovu. Ništa ne. 1986. godine ja sam u Vodnjom klubu častio kolege jer mi je bio rođendan. Ulazi Mika Antić sa upravnikom tadašnjeg Srpskog narodnog pozorišta Dušanom Perićem i nosi pod miškom onu futrolu. Dobio je nagradu za životno delo. Ja sam skočio da ga pozdravim, užasnuo sam vidiši kako izgleda, nije mogao da govori, otišao je kući i umro tog dana. 24.6.86. Da, da.
za svaki svoj rođendan popije koji tu kažu da njega i... Prokleto tačan tajming onih koji su dodelili tu nagradu. Dodelili su mu taman onog dana kad je umro. Jebote. Meni je to bilo užasno. Ja sam nekako bio ljut, a čini mi se da je on bio ljut. Čini mi se da mu je to ubrzo. Dobro. Ja sam sinoć govorio vojvodinske poeme Mike Antića u jednom svom melanžu. Onako kako sam ja to osjećao, a dobio sam eto od te prve večeri, dobio sam licencu od Mike Antića da govori njegovu poeziju. Ja se zaista, još nešto, sad sam od njega ja naučio kako se piše i kako se govori poezija, ja sam to sinoć sročio ovako. Slušajući njega i slušajući njegovu priču o tome kako se piše poezija, kaže on, u razredu, poezija se piše po običnoj reči, sam, što moraš takvu reč da zagrizeš, da joj osjetiš ukus i miris, da ti utrnu zubi, da ti zavride kosti pre nego što ti zavruli u glasnim glicama. I ja mislim da jedino tako ima smisla govoriti Mikinu poeziju. Ja sam nastojao da to tako govorim. Kao da je to pesma koju ja trenutno pišem. Kao da je to moja pesma. Ja ću vam govoriti večeras, kako šteta što nema violine, ali vi zamislite na određenom mestu da svira violina čardaš. Govorit ću vam početak Vojvodine, gde sam ja umetnuo jedan deo iz poeme Kikinda. Pa vidjet ćete zašto. Zato što je to stihovi koji se govore u kafanskoj atmosferi, kad se lupuje. I, naravno, kraj. Vjeruju u jedinu, i u je, i u inu, ravnicu, mater moju, i zapljuvanu, i svetu. Tu Vojvodinu u soli, u hlebu i u vinu. I ne verujem joj, verujte njenu i krvlju somonsku i prokletu, a slepački se molim, dok mi na usni rđa i rže i miriše blagoslovena kao pričest i zrno aprijanske kiše. Dok me konje pod grlom njen dah ljud kao vile pateme i čelo škropi beli cvet bagremova, dok se rvem sa žitoma zvezde po meni mile ona rominja i tinja i survava se sa krova, sa tožestvena i roždestvena od lepote i rugla. I kao srce mokra, kao srce okrug. Ja ravnico, zlosutnico, zlatna sačmo usisio, svevišća moja, i vidio srkava ti dušo, što isplažena i po sonuka visiš, i pozlaćena i plaćena, tako sasvim sveta izlikovačka i lomna. I tako mnogo niska, i tako mnogo ogromna. Volim je od štala do oltarskih beli, od blata do pšenice, toplu od ciganskih budala i blagdanskih očenaša, živu i zadušnu, smeđu kao devojačke. Tu zemlju čardaša, čaša i besrnjaša. Violino, sviraj mi neki ludi čardaš. Svirajte mi, braćo moja Romi, nek se mozak kao staklo lomi. Nek se mozak kao srce lomi. Koliko ima đuturaša od salaša do salaša. Od salaša do salaša, ljubav naša i krv naša. Od salaša do salaša u srcu nam kuca snaš. Od salaša do salaša u ruci nam kuca čaša. U mestu se sunce vrti. U mestu se zemlja vrti.
U mestu se sreća vrti od rođenja pa do smrti. Meni ljudi zapaljene grudi, lepac možeš u njima ispreći. O ljubavi Bosunoga, za ne li je za lunda? Zvezde teram da zbog tebe zvone zlatom, zbog tebe sam istrpeo onolika strašna čuda. Znam, vidim, tudo vlakom, lutar pus banatom. Jaravnicu, jao česnicu, jao vodo i travo, jao se moje plavo, i drveno krstova, i krvavo, i pravo. Jao žuto, od snopova, od mrtvaca, od sunca i od svetja. Jao šarno, od vina, od violina, od sukanja i cvetja. Ja tebe nožem i hlebom, ti mene sulj i sata. Ja tebe nogom i bogom, ti mene uzbrim i matram. Jednu zob zobali, jednako groba dobili, jednako se oplodili, i rodili, i prodali. Četiri konja debela u pesmu si uprezala, četiri strane sveta u pupak si nam uvezala. A vere, četiri. A peta cigarska, a šesta iz parmure liče, i svi mi na sramotu liče. Na Boga liče. Zaviraj. Zavitla je zemlja lepota Bosunoga. Nevesto moja, najljepša u drojcima i plaču. Ti što se moliš Bogu i ti što pljuješ na Boga. Ti što si dugovala i naplatila račun na zdravlje, diši čaše, razbija stale šakom. Zapevaj preko njima, neka zapride kosti, volim te što si prosta, sirova, divlja tako i tako mnogo luda, volim te, volim oprosti! Ti od ponosa i stida, ti od džinđuma i bašta, ti ljuljaško i rako, žut zubac me ne skrivaj, pevaj, pijano, rajatski, mađarski, tocki, vlaški, makedonski i lički preko dalekih njiva i tako do svaka sveta, najteža zemljo moja sa ukusom muškatva, krvi, hleba i sađa. Od palske sam lepote, radosti, psovki i znoja, razdrvi prstupi, gutaj! Gutaj! Ja ovu zdravicu plaćam! Bravo, majstore! Nima me zaista i ljudi. To samo može Mika. Mika Antić jedini nije dobio od svih mogućih pesnika pesničku nagradu Zmaj Jova Jovanović. Koje kakvi pesnice su dobivali tu nagradu, ali Mika nije. I onda se Novi Sad setio 2007. da je ustanovljena nagrada Miroslav Mika Antić. Pa je njegova udovica Ljilja Antić rekla, ja sam te godine se vratio iz Nemačke, osnovao kliniku Olimp na bulevaru. 2007. su se u Novi Sad vratili Mika i Mita. Eto, to je. A ona mi je danas napisala jedan mail o ovoj knjizi moje galaksije, u kojoj ima jedan lep esej o Miki. To je čudesna jedna familija. Ja sam sa Jugom i Vukom i sa ženjom jako u lepim odnosima. Pre par nedelja je bio jedan divan ručak u njihovoj
kući Mihalj Babinka, jedan koji su Jug i Vuk podelili, tako da su sad dve porodice unutra, vertikalno su isparcelisali tu kuću. Divna jedna porodica, tako da mi je žao što Mika, ali dobro, on je dobio ono što drugi nisu dobili, dobio je ovakvu satu u kojoj će Novi Sad, nadam se, na dostojno mesto postaviti. To je naš, ovaj čovek ovde što sedi tu pored mene, što se pravi da je filozof, a u stvari pravi filozofiju svojim prstima. On je gnječi, on svoju filozofiju gnječi. I ovo, evo šta je gnječio. Ja sam htio da podsjetim, pošto sam radio od 80. u kulturnoj prostorni znanici Vojvodine, organizovao razne manifestacije u vezi sa knjigama i pokrenuo akciju Čitalačka značka, tako da sam imao priliku da se kratko sećam u tom periodu od 80. do Mikine ovaj smrti, ali znam da je bila zaista ovaj glavna nagrada za prosvetne radnike, za bibliotekare i za decu, to kad bude finale akcije i bude prepun spens dece, i onda ja pozovem Miku da on bude ovaj glavni gost i to se nije moglo ući ne u ovu ovaj, salu amfiteatra gde su učivane nagrade, nego sve je bilo puno po holovima, nekoliko hiljada dece bi došlo. I, ovaj, i imao sam sa njim zabavan trenutak, ovaj, treba da počne program, on me pozove i kaže, vidi, ja ću sad kad počnem da šmrcnem 2-3 puta i kad ću da sam jako prehlađen i da molim Zorana da mi donese čaj, kaže, a ti kada je taj čaj bude sa rumom? Pa normalno, nemoj da bude uopšte čaja unutra. To me podsjetilo na sledeće ovaj, jedno vreme u forum klubu se ovaj, nije smelo točiti alkoholno piće. I sad direktor je zabranio to ondašnji i šta su onda smislili? Svaka u nebe zazloga. Ne, ne, oni su smislili, ušli se za kafu da daju vinjak i to se zvalo, kaže, volim kafu za 5 dinara. Evo, ja bih volao da sad čujemo od Dragana još nešto o budućem spomeniku. A da, evo, to, baš ti hvala, to znam. Dakle, na jednom od odbora, tadašnji, on nije više bio gradonačelnik Zoran Vukčević, ja? On je bio je prisutan, taj odbor je, u tom odboru je tada bilo mnogo ljudi, začitao je onim velikim stolom. Tako da sam se iznenadao, jer odbori, ovaj, ovi koji se bave kulturom, uglavnom su desetkovani po broju stolica. I priča tu počinje oko Mike Antića, Plavog Čuperka, Dunavski kej, tamo, kako se zove, onaj park neki u kojem je postavljeno već nešto što je pripadalo Miki, nešto što je već skinuto u dva navrata, pretopljeno pa pravljena kopija negde, ne znam ja šta, tako, ja to slušam ovako sa strane, kao Beograđanin u Novom Sadu, ćutim. I završi se to. Inače, ti odbori, da vam kažem, na kojima se raspravlja o Miki, o nagradi, to je nešto najozbiljnije što sam ja doživio. Naši, naravno, nastavno veće fakulteta, rektorat univerziteta, ta iskustva neka koja se kupe po tim akademskim visokim ustanovama, u Akademiji nauka i šta, ne samo naš, o njašu ne govori, nego u nekim drugim ozbiljnim akademijama nauka, ne deluju tako ozbiljno kao naš odbor. Mirjana se smeja, ono je spiritus movens, u stvari, tamo svemu što se ovo sada dešava. Dakle, završi se to vrlo brzo. To iz Skupštine grada naprave dnevni red, mi ne znamo kada je počelo ni kada se završilo. Zoran pita, je li ovo, da kažem, ovo je. Reč, u stvari, sedi uvijek pored mene i nekako, šta kao, i klima glavom, tako da ja mislim da on to, ako on kaže, u redu. Oni su ozbiljan narod, evo šta radi njihov premijer. Da, premijer u, kako se to kaže, delegirani premijer. Dakle,
Izašli smo posle toga i sednemo Zoran, Draško Ređep i ja, zovu oni mene, ja zaprepašću, da mi ste zoveste. Draško koji vas zove samo kad nešto ružno ima da vam kaže, inače ovako to nema veze. Sever Srbije, gore likovna kolonija, ja napravio kiša, kaže on, moraš da srušiš onog u Subotici tamo, jer ona nema veze. Šta pričaš, Draško, nemoj, molim to, misli će ljudi da ja to nešto organizujem. Dakle, kaže Zoran, postoji institucija, pošto je on bio stručan, postoji institucija po pozivu. Pozoveš određeni broj nekakvih stručaka, u ovom slučaju vajara, i oni to naprave, pa se posle određuju. A postoji institucija po pozivu, samo jedan se zove. Kaže, Draško, to ja znam. Ali koga da pozovem? Sad vidim ja da je tu već dogovor neki postignut među njima. Završi se to, kaže, da napraviš skulpturu. Dođe korona i ja napravim skulpturu pre pola godine. Tako, otprilike, Mirjana, naravno, sakupi nas ponovo, odbor počinje da radi, ja donesem stvarno da pokažem da sam ono što se od mene očekivalo završio. E sad, pošto pretpostavljam da među vama ima i likovnjaka, jel, oni koji, verovatno razmišljate, vidi ovaj kako sebe sada na jedan fini način gura da on radi Miku. Ja sam predložio na našem odboru da bez obzira na takvu odluku njih trojica, posle usvojenu odluku, isto takvu od strane odbora i ponovljeno usvojeno od strane ovog odbora, ipak mi dovedemo u demokratske neke razine, ali da predložim ja odmah njima da to bude suverena demokratija, da se zna ko tu odlučuje, šta kakva demokratija je. Platon se odrekao toga pravovremeno, Aristotel pokušao, pa i on rekao, nema veze to, nemojte sa tim da se opterećujemo. Dakle, ovo je skulptura Mika Antića, kako sam ga ja zapamtio. Ovako sam ga video, sa novinama pod rukama, pod rukom jednom, i sa nekim knjigama koje su stalno ispadale, ne znam da li se sećate, on nosi knjige i one ispadno se stalno saginje da uzme neku torbu, neku, šta ja znam, šta, opet stavi pod ruku, nastavi dalje i ta knjiga i dalje ispade. Evo, to je Mika Antić, kako sam ga ja zamislio, na javnom mnjenju Novog Sada je da kaže može ili ne može, a postoji novi park gde bi moglo da se postavi ako bi se moglo i dogovorilo da bude urađen. Bio bi visok 2 metra i 30 cm, zato što 20% od one veličine u prirodi pojede sama ta priroda. Dakle, on bi delovao kao da je u prirodnim dimenzijama, jer tih 20% bi otišlo na to. Ukoliko to bude saglasje da ga ja radim. A iskreno za volju bih volao da ga radim, znate. Tako bi mu se osvetio, samo da znate. Nisam ja vam pričao kako se on prema meni odnosio. Jer u to vreme kad sam ja bio vajar, on je bio pesnik, a pesnici su oduvek bili jedina umetnost, a svi mi smo samo oni koji se bave zanatom. Selimire, to se na tebe ne odnosi, mi smo prijatelji. Da, hvala veliko. Ja predlažem da sad pogledate svi u ovaj predlog spomenika i da mi aplauzom pokažemo da smo za to da se to postavi u Novom Sadu. Može. Dragane, zalagat ćemo se za tebe koliko možemo. Ja sam se prepao da će meni da kaže nešto, a ja gluv. Starost, ne radost. Evo, gospođa Mirjana me podsjetila da pitam da li neko od prijatelja Mikini iz publike želi još nešto da kaže. To mi je rad zato što sam ja rekao da hoću nešto o mom Miki da kažem, pošto ga znam duže od svih vas i tri generacije ga poznajemo. Jedino što ja ne mogu da stojim na... Evo ni Čovjek. Zorane, ovo je za tebe. Hvala. Želim da se zahvalim što ste došli, zato što je to ne zaslužio da se setimo. Dolazeći ovo,
živi, koji u Krokivu opisuju Miku Antića, koji je mene učio verovalo ili ne da hodam, jer ja sam posledica nepoznavanja kontracepcije i odrastao sam kod Babi Dede u Pančevu, u vreme kada je Mika živio u Pančevu i sa mojim ocem u to vreme Kucošem su me na Kajišu ko kuće vodili po narodu Pančevu. Kolega, uzmite ovo, ovaj, mi je stakle... Uključite samo. Uključite to. Je li uključite? Jeste. A život je hteo da kasnije se to prepliče kroz to što sam bio trener u džudovu, Sanji i Igoru, kroz to što je Ljilja pred kraj života Miku samo samom u kafanu puštala, jer je znala da onda neće praviti, da ne koristim autentične srpske reči, ali zato me je Mika na istu foru držao danima i noćima u kafani, jer je uvek bilo u razvoru ovu još jednu pa idemo. Ja iz njegovih usta nikad nisam čuo da je to poslednja čaša za to veče. Znači, dolazeći ovamo, pošto ja živim van Novog Sada, nije više ovo Novi Sad u kome sam ja odrastao i proveo gro svog života, prošao sam pored Lipe, pa sam se setio i rastužio. Setio da kada je Mika umro, onda smo napravili Mikin sto, verovali li ne, u kavezu su bili živi cvrci koji su imali zadatak da krekeću tamo, pa smo posle toga u radiju 021 snimili traku koja se vrtela u krug, tako da ko je sedeo za Mikinim stolom je mogao da uživa u zvukovima cvrča. Inače, par priča o Miki, da vas ne bi zadavio, pošto mi profesori držimo ispojene časove i tako dalje, rekoh tri generacije. Mika se intenzivno družio i s mojim roditeljima, znate kako je bilo u vreme socijalističkog plemstva, imali smo veliki stan i kada ga Ljilja najuri iz kuće, pojavi se na vratima, obično jedna ili dve šteke cigareta i boso, jel me primaš, naravno majka ga moja primi i on je bio u saživotu sa našom porodicom, porodicom Čanak, ja sam inače Nikola Čanak, ja sam original, ja nisam ona kopija iz političke porodice. Uglavnom, sticajem okolnosti kako to biva, rekao Igor i Sanja su bili moji džudisti, ali zato je Mika uz Peru Zupca i uz Miroslava Nastasijevića bio inventar na svim našim manifestacijama, a pogotovo na onim akademijama koje su se držale u povodu dana INA u hali 1 na Sajmištu. I donese se odluka na Judo Savezu Vojvodine da se Miki za njegove zasluge dodeli majstorski počasni pojas. Dobio Mika, sticajem okolnosti, bila je diploma samo u pitanju. Međutim, kad je Mika već izašao, ja tutnem ocu, pošto sam u tašni, ja vodio konferansu na Sajmu, imao svoj kimono s pojasem zbog nekih demonstracija, ja mu tutnem i on priveže Miroslavu Antiću crni pojas. Od tog dana do smrti Mika je imao jedan tik, a to je čim stane pred ljude, on zabaci sako, kao što su džudisti da navikli da zbog garda i toga da vas onoj odmah ne skemba, da zabace to. Elem, to vam je priča o Miki Antiću džudisti. Mika Antić džudista je napravio i poemu koju je posvetio svim džudistima sveta i poema se zvala, ja ne znam da li ikad završena, zvala se Na krovu sveta, a uvodne stihove ću vam na kraju reći zato što su deo filozofije koje me evo vodi kroz život u već 8. deceniju. Mikino slikarstvo, ovde se spominju suncokreti, a ja sam dužan da spomenem to kako se Mika odnosio prema kolonijama, umetničkim slikarskim kolonijama, na koje je vrlo rado odlazio. Uglavnom, zove mene Mika i kaže, Borazeru hitno dolazi, otidi u Branko Radičević, kupi što više hamera, i hitno dolazi u Čotanovce. Odem ja u motor u Čotanovcima, Mika već spreman, kofa,
zamućena razna farba šta je našao, onaj valjak za krečenje i Mika po nekim papirima tamo nešto kreči, da meni kaže, ajde ti to seci, zaduži Igora da seče, pravi paspartue i moj ti Mika uzme i šaksuje kroz onu rupu na hameru, šaksuje nešto, seci ovako, lepi onako, napiše olovkom kako je on to radio, napiše nekoliko stihova, uglavnom tamo je bilo silnih umjetnika, to je bila prodajna izložba na kraju da se malo i kompenzuju troškovi butela i tako. Moj ti Mika u roku od 3 sata rasproda sve što smo namalovali taj dan i tu noć, još je bilo farba na većini njih još polutečna. Što se tiče bohemskog života u novinarskim uslovima, ja sam bio neki student prodekan medijskog fakulteta i organizujemo neki važan kongres studenta medicine i stomatologije i dobim ja zadatak da napišem pozdravni telegram drugu Titu. I ja, obzirom na prijateljstvo s Mikom, ja rešim da to uradim tako što ću otići kod Mike i kažem, Miko Borazeluj, da napravimo telegram Titu. Kaže, nema problema, dođe u 5. dnevnik. Dolazim ja u klub gore na 10. spratu, Mika tamo, u to vreme su se delili bonovi za topli obrok. E, tamo u dnevniku, za razliku od ovoga što je bio kod vas u forumu, tamo su mogli da se menjaju bonovi za vinjak. Uglavnom, Mika i ja smo popili 3,5 litre vinjaka, bilo je već 11 sati, a telegram je završio tako što je bilo, dragi druže Tito, mi studenti medicine i stomatologije okupljeni na kongresu u Novom Sadu, te pozdravljamo i puno volimo. Naravno, ništa od toga nije bilo iz Mikine glave, to je bilo ono u samoodbrani, jel da, da ja ne bi dobio neku, ne daj Bože, kaznu. Inače, Mika je mucao i kad popije, je mucao još jače. Upoznaje Miroslav Mika Antić, Mileta Zavića. Ovaj kaže, ja sam Miroslav Antić. Ovaj pruža ruku i kaže, ja sam, ja, i krene da muca, kaže, Mile Zarić, ovaj kaže, ideš ti u pizdu, materija, mene si našao da zecaš, ja, izvinjavam se za psovku, ali je citat, i to je rezultiralo tome što su do kraja života bili nerazvojni prijatelji, nije bio ovo leđa u leđa stolice, ali su bili nerazvojni prijatelji, i pošto je Mile Zarić između ostalog bio intimus sa u to vreme engleskim ambasadorom Robertsonom. Kada je odlazio Robertson, oni ne smeju da primaju poklone, a knjige se ne računaju u poklone, onda je Mile isfinansirao prevođenje, štampu i opremu, hiperluksuznu opremu, tako da je 500 knjiga Mike Antića, mit o knjizi na engleskom jeziku, stiglo u najreprezentativniji... Mit o ptici. Mit o ptici, oprosti. Stigao u Englesku. Mogao bih, kažem, danima da pričam o tome, međutim, evo, samo da kažem na kraju dve priče o Mikinim lečenjima. Znate kako je to izgledalo? Spominjali ste danas i Đoleta Balaševića, pa mi je asocijacija dvostruka. Naime, on odajem psihijatriju, a pošto je imao poseban tretman, a tamo su tehničari imali kvake sa unutrašnje strane. Nije bilo kvaka, nego samo su spojači. Mika je imao kvaku sa unutrašnje strane. I onda kako je onaj prozočić vertikalan, ja kucnem, nekad me primi, nekad me ne primi, uglavnom, kad me primi, onda tako malo pričam, onda kaže, Burazu, sve sam je stavio u udar. Tako da je to ona priča, on je bio burevesnik Đoleta Balaševića, jel da, da su vrata širom otvorena, jel da, i sad ko je tu, s koje strane, i tako dalje. E, pošto sam ja želeo da budem poseban na razne načine, a bio sam vrlo poslušan, samo za kraj dve priče. Jedno je kad ga je Ljilja pustila da ode sa mnom, bio je jedan lik u Novom Sadu, Žeželj, koja je eksplodirala bomba pred kraj rata i od onda je bio insomničan i držao je kafanu u Petrovaradinu. Kafana u vreme kad nije bilo mobilnih telefona je bila u dvorištu, tako se zatvarale dveri, nije mogla da priđe ni policija i niko, tako da nije bilo kontrole i Mika me odvede tamo. I prolazi dan, prolazi noć, trošimo pare, trošimo čekove, skidamo satove, burme,
prstenje i na kraju muzika prestaje da svira i više nemamo čime da ih motivišemo. Naravno, oni su se smenjivali, a mi se nismo smenjivali. I uglavnom, ja, znajući da Mika drži, videli ste ovde fotografiju njegove članske karte udruženja umetnika Vojvodine, ja onako s dva prsta diskretno vadim iz džepa njegovog sakoa, gornjeg, spoljnjeg, vadim to i kažem ovima, sram vas bilo, rekao sam ja to kafanski autentičnije, ali da bude akademski, rekao, ovaj vas čovjek u zvezde kuje, a to je bilo nakon što je izašla zbirka pesama Gara Visokak, rekao, a vi tako. Prilazi jedan krezubi violinista, uvata ga za kosu, jer naravno Miki popala kosa, podiže ono njegovu divnu prosedu, platinastu kosu i kaže, a bre Miko, brate, ti li si? Naravno, muzika kreće, ja ne znam da su pošla 33 sata posle toga, bila je tamo neka natkasna, tu je sve bilo složeno, a kažem, muzika se smenjivala, složene pare, složeni čekovi, naši satovi, sve što smo muzici dali, naravno, pare i čekove smo uzeli, ali to je bio Mika Antić. A pošto sam hteo da budem poseban, imao sam ja neku svoju julišku, neku svoju dočinaju o životu, rešimo mi da se venčamo i to 29. februara 1976. godine. Dolazi moj Mika 28. uveč i kaže, Borazaru, dekintiran sam, ali sam ti doneo poklon. I vadi flowmaster. Rekao mi ko lep poklon. Međutim, on me sklanja, ulazi u radnu sobu, tapete i napiše stihove koje pamtim čitav život i vama bi preporučio da ih zapamtite. Ja naravno ne kazujem to kao moj prethodnik. Kaže, svoju snagu ćeš prepoznati po tome koliko si u stanju da prebrodiš trenutak, jer trenutak je duži i teži od večnosti. I svaki put kad pomislim da ću doživeti jutro, ja se setim ovih stihova i kažem, idemo dalje. Živo Miko. Ima još jedna anegdota o Miki Antiću i još jednom pesniku kojeg ste možda zaboravili, a možda i niste. Zvao se Vlada Kanić. To kad kažeš Vlada Kanić, to ljudima ništa ne znači, a kad kažeš Kućerak u Sremu, onda je to ime i prezime i lična karta i pasoš i stanovnik i rokovnik i sve u njemu. Kako je Mika bio na Paliću je bio festival mladih pesnika i dođe Vlada Kanić koji će 40 godina izrađivati kao građevinski inženjer Norvešku, zato je Norveška tako lepo izgrađena zemlja. I dođe na taj festival Vlada Kanić i Mika mu u žiriju da prvu nagradu. Iduće godine, evo, Vlade Kanić je ponovo na Paliću i ovaj ga vidi, evo tebi, kaže, prvo, pa čekaj, kaže, festival još nije počeo. Ma ja znam da si ti najbolji, evo tebi. A ta je nagrada bila 200.000 dinara mesečna plata hirurga u to vreme. I sad kad je završen festival, njih dvojica, Vlada Kanić i Mika Antić, odu na Frušku goru, što god planinu, i nađu jedan bend, sedam cigana, koji imaju kravatle. Svaka kravatla ima ili hula suknju, ili ukulele, sve havajske motive, korale i ta čuda. I oni su do ujutro sa tom ciganskom bandom potrošili svu onu nagradu do u zadnju kintu. Eto, zašta služe pesničke nagrade. Selimire, se čuo. Selimire, čuo si, znači. Ja bih sad pregodio naše druženje kraju, rekao bih da smo gledali ove fotografije i sve teže kopije iz ove knjige, kad smo pravili Antićeva sabrana dela, onda smo kao 16. knjigu napravili ovu koju je priredio Radovan Popović i koja je zaista urađena na jedan način da je, eto, ti praviš jedan spomenik, ovo je drugi spomenik, pokazuje Karišik da je na drugi način se može uraditi
ovo naše okupljanje, ovaj život nagrade Miroslav Antić, ova tajnost našeg odbora koji je pretajao prva očekivanja, verovatno i Zorana Vučevića i Daška Ređepa, znači pokazalo se da ima se da prošao još kroz glavu, samo da kažem isto lepo, jedna od najlepših stvari koje je uradio naš grad koje ja pamtim, to je da je ukidanje ulice Borisa Kidića u kojoj sam ja stanovao, spojio dva pesnička brata, znači Ferenca Fehera i Miroslava Antića, to je zaista jedan razuman i lep gest. Ja bih zahvalio svima koji su došli večeras, nemojte požuriti, spremni smo da popijemo malo pića zajedno, da još malo časkamo, nije nam često ovako društvo, Dimitrije, Dragan, Djeze i svi vi zajedno. Hvala vam svima što ste bili.